Halo, dobar dan, da li je to kamenorezac? Da, izvolite. Meni treba da se obradi jedan kamen. Da li je slučajno Marko iz Radija S? Yes. Marko, svaka ti čast na svemu, ali poznati glas. A jel imate nekog kolegu da mi preporučite? Evo ga, tu je, daću ti broj jedan. Kako se zove? Zove se Darko. Halo. Halo, dobar dan, da li je to kamenorezac? Jeste. Meni treba da se obradi jedan kamen. Jedno pitanje imam za vas, ako nije sport, jel može? Može. Da, je to mali Marko? Ja sam. Eta, drago mi je mali Marko. Jel imate nekog kolegu da mi preporučite? Uzmite, nazovite ovako, dečko se zove Brana. Halo. Halo, dobar dan, da li je to kamenorezac? Jeste, Marko. Meni treba da se obradi jedan kamen. Pa Marko, poznao sam ti, ne vredi ti, moramo ti naći neki drugi broj. Jel imate neki drugi broj? Zove se Dejan. Halo. Halo, dobar dan, da li je to kamenorezac? Da, izvolite. Meni treba da se obradi jedan kamen. Kažite. Mi imamo jedan kamen, ali u njega treba nešto da se stavi. Gdje se vi, gdje vam treba? Za u školu. Meni treba da se u kamen stavi mač. A može li to da se pogleda kako? Mi u školi pravimo predstavu o vitezovima i treba na sceni da bude jedan kamen u kome se nalazi mač. I mi imamo kamen i mač, ali ne znamo kako da bodemo mač u kamen jer je tvrd. A da vam kažem iskreno, moram i ja to pogledati. E sad vi kako hoćete. A da li biste mogli da napišete nešto na tom kamenu? Može, to može sigurno. Da napišete koji zvuč ovaj mač, postaće kralj. Može, donesite pa ćemo da vidimo da li mogu sve to da doradim.